Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Evo, kao što sam rekla, snimat ću sad video onako malo sa tim nekim odlukama koje bi trebali da donesete što se tiče ove godine koja nam predstoji. A pošto znam da dosta vas pokušava da nađe partnera i pošto je dosta pitanja bilo baš što se tiče tog pronalaženja partnera i dosta je bilo priče svi su oni isti i sve su one iste i svi oni žele isto i svaka žena želi isto i svaki muškarac želi isto i svi su bezobrazni, svi su ovakvi, svi su onakvi. Hoću da vam snimim video koji se tiče uopšte tog pronalaženja partnera i kako uopšte doći do tog nekog nivoa svesti koji će dozvoliti da vam pravi partner koga zaista tražite dođe u vaš život. Ja sam imala nedavno pitanje od jednog dečka, ne znam sad ko je dečko, ali imala sam pitanje od jednog dečka kako uopšte da nađe on devojku kada sve devojke žele da nađu nekoga ko ima dobar auto, ko ima dosta novca, ne žele da budu sa nekim ko je fizički radnik, ko naporno radi, ne žele da budu sa nekim ko radi po ceo dan po 16 sati, ko pokušava da zaradi neki dinar, ko zarađuje jedva 300 eura. I ja sam rekla tom dečku da ću ja snimiti video što se tiče toga i evo došao je video sada na red, tako da će naslov videa, vidite i sami naslov videa, biti svi ste vi isti ili sve su one iste ili svi su oni isti, kako god. Znate glavnu suštinu. Zašto snimam ovaj video? Zato što znam dosta i devojaka koje baš iz tog razloga što misle da su svi muškarci isti ukoliko ih je jedan momak, jedan muškarac povredio ili odbio iz određenog razloga, da će ih odbiti svaki i da svi misle na isti način, isto kao i taj dečko što je rekao da sve devojke žele nekoga ko ima novac i da sve devojke žele nekoga ko će im udovoljavati, ko će im kupovati skup nakit ili ne znam ni ja šta i da je sve devojke sramota kada bi izlazile sa nekim ili kada bi bile devojke onoga ko je fizički radnik i ko nema čist posao, kome nisu čiste kancelarijske ruke. Ja sam morala da snimim ovaj video samo iz tog razloga što ja, na primjer, nikada nisam imala stav takav prema muškarcima na osnovu jedne osobe. Znači, kada vi doživite neki poraz, nazovi poraz, kada doživite neki poraz ili kada doživite prevaru ili ako doživite da vas neko ostavi zato što nemate novca ili ako doživite da vas neko ostavi zato što niste dovoljno atraktivni, to ne znači da će uraditi to svaka osoba. To znači prosto da taj neko nije za vas. Da taj neko nije za vas. A sama vaša vera i vaš stav da je to tako vam i priziva takve ljude u vašu realnost. Znači, taj dečko je rekao da skoro svaka devojka sa kojom je on izlazio je bila takva i on je ubeđen da je svaka devojka takva. To njegovo ubeđenje ili uverenje ili njegova čista vera da sve devojke jure samo za novcem ili za dečkom koji će imati ne znam ni ja kakav auto, ta njegova vera je i prizivala da se to desi. I ja sam njemu rekla ukratko, ne znam sad tačno šta sam mu pričala tačno, tako da neću da vas lažem, ali sam ukratko rekla ovo. Da li ste vi svesni uopšte da isto tako kao što se vi pitate da li postoji neka normalna devojka, da isto tako neka devojka se pita da li postoji neki normalan muškarac. Da je isto tako kao što vi mislite da sve devojke žele samo novac, tako neka devojka isto misli da svi muškarci žele samo neku situiranu devojku koja je okružena svim mogućim materijalnim bogatstvom. Znači, sa svih strana, bez obzira da li ste vi muško ili žensko, koliko vi imate godina, postoji isti problem što se tiče nalaženja samog partnera. Ja, na primjer, prosto znam zašto sam našla ono
ono što sam i želela da nađem. Jer ja nikada nisam ograničavala univerzum da do mene dođe, nikada sama sebe nisam blokirala da do mene dođe prava osoba. Zašto? Zato što nikada nisam osuđivala na osnovu jedne ili na osnovu par osoba koje su već bile i otišle iz mog života. Znači, ja jesam bila sa pogrešnim osobama i sa osobama sa kojima nisam bila imala sam sa muškim osobama sa kojima sam komunicirala i u vezi kojih sam znala da na neki način žele da imaju sa mnom nešto više od prijateljstva. Doživjela sam situacije koje mi se uopšte nisu dopadale i jesam se razočarala u određeni sloj, da kažem, muškaraca, zato što mi se nije dopadalo što nisu hrabri da priđu devojci, što nalaze sve moguće izgovore da se sa nekom devojkom ne bi videli, što nalaze sve moguće izgovore za sopstvene neuspehe, a ja nisam volela takve ljude. I bilo mi je žao i na neki način sam stalno služila kao psiholog tim ljudima i sve sam kao savjetovala u nadi da će se neko promeniti i da ću ja naći osobu koja je možda prava za mene među tim ljudima sa kojima sam bila u kontaktu, ali to se nije desilo. I ja sam onda odlučila da prosto se izolujem totalno. Sada će devojke koje pokušavaju ili momci koji pokušavaju da nađu neku devojku verovatno shvatiti ovo totalno pogrešno. Ja sam se totalno izolovala od svih izvora iz kojih bih ja mogla da dođem do bilo kakve veze, do bilo kakvog stupanja u vezu sa nekim dečkom, sa nekim muškarcem. Znači, ja sam se svesno odrekla bilo kakvog kontakta i svih mogućih varijanti koje su koje su ukazivale da bi ja trebala da stupim u vezu sa nekim. Ja sam se totalno ogradila od svih muškaraca koji su pokušali da stupe u kontakt sa mnom, zato što sam vidjela da tu ne postoji dovoljno hrabrosti da stupe sa mnom u ono zašto su zaista i pokrenuli kontakt sa mnom. I onda sam ja stavila tačku i rešila sam da ne pokušavam uopšte da nekoga menjam, da ne pokušavam bilo koga da savjetujem, da ne pokušavam ničije stavove da menjam i da se ogradim potpuno i da prosto sama sebi kažem kad bude biće. Sama ću prepoznati ko je prava osoba za mene i to je to. Da sam ja bila sa takvim stavom kao većina momaka ili devojaka koji su povređeni bili u vezama ili koji su pokušali neku vezu da ostvare, a povredilo ih je to što je možda neka devojka htela novac samo ili što je neki dečko hteo da mu devojka bude sva u silikonima ili ne znam ni ja šta, sad ja lupam. Ako ste vi sa stavom koji ste imali prema tim ljudima pokušali da ostvarite nove veze, nemojte da se čudite zašto vam u veze dolaze uvek slični ljudi. Što se tiče samog tog kontakta, ne samo kontakta, nego samog ostvarivanja veze sa ljudima koji su fizički radnici ili koji nemaju novca pa ja prva nisam imala novca kad sam stupila u vezu sa svojim vernikom. On nije imao novca kad smo mi stupili u vezu. Nas dvoje smo bili nezaposleni. Nas dvoje smo izlazili i šetali smo se. Nismo išli po klubovima, nismo išli po diskotekama. Nas dvoje smo se upoznali mnogo ranije, lično smo se upoznali i bili smo već zajedno. Par dana smo bili zajedno, ali mi ništa nismo imali. Znači, mi nismo ništa imali da ponudimo jedno drugom, osim jedno drugog. Znači, nismo imali ništa da ponudimo jedno drugom osim samih sebe. Ja sam bila ono što mogu da ponudim njemu, sve što je u meni ja sam mogla da ponudim njemu, isto tako to jedino on mogao da ponudi meni. Iz tog razloga i stupate u vezu, jel tako? Znači, ako vi želite da ostvarite pravu i ispravnu vezu
Zašto pokušavate da na silu zaradite milione da bi dobili ili da bi došli do neke devojke? Ako vi morate da se obezbedite finansijski da bi nekoga osvojili, znajte da to nije prava ljubav, da to nije prava veza. Ako neko ne prihvata vas kakvi vi jeste, to nije prava veza, ali to ne znači da ne postoji osoba koja je u istom stanju kao vi ili osoba koja možda ima i više nego vi, a želi da nađe nekoga samo ko će ga voleti ili ko će je voleti, bez obzira šta radi i na koji način nešto radi. Ja sam vam rekla, ja i moj verenik nismo imali apsolutno ništa. Znači, mi smo bili u fazi nalaženja poslova. Mi smo tada nalazili tek poslove. Prvih mjesec dana ni ja ni on nismo imali nikakav posao. Znači, mi smo, što kaže, zavisili od drugih, zavisili smo od naših roditelja koji isto tako nisu mogli da nam pruže Bog zna šta. Imali smo da grickamo semenke i mogli smo da kupimo po sladoled i po kokici, da sedimo u parku i da pričamo do 5, 6, 7 sati ujutru, kao što se i dešavalo. Mi smo imali jedno drugo. Tako da je to nešto što je najbitnije. I nikad nemojte da pričate svi su oni isti, sve žene su iste i svi muškarci su isti, zato što to nije tačno. Onog trenutka kada budete prestali da pričate to i kada budete rekli, ok, ja znam da ću ja jednog dana upoznati tu pravu devojku ili tu pravu ženu za sebe. Ili ja znam da ću ja upoznati pravog muškarca za sebe. I kada se to bude desilo, ja ću to znati. I kada se to bude desilo, ja neću morati da impresioniram njega ili nju sa novcem, sa ne znam nija kakvim poslovima, sa ne znam nija kakvim izgledom. Ja sam rekla mom vereniku, mi smo jedan od retkih parova koji su se prolepšali jedno uz drugo tokom godina u vezi, koji su napredovali jedno uz drugo tokom godina u vezi. Ali mi nismo počeli sa ne znam ni ja kakvim sumama novca. Mi smo zarađivali po 10.000 dinara mesečno. Radili smo svaki dan. On je radio noćne smene, on je radio isto fizički posao. Znači, on je bio neko koji je radio fizički naporan posao po raznim salonima nameštaja, po raznim mestima gde je dizao teret, znači najgore na neki način, najgore moguće poslove koje smo mogli da radimo, mi smo ih radili. Najgore moguće poslove koje smo mogli da radimo, mi smo ih radili. Nikada nismo mogli da se uskladimo da oboje imamo posao u isto vreme. Nikada. Znači, desilo se da ja imam posao, da ja napustim posao zbog neke frke, da on u tom trenutku nađe posao, onda on izgubi posao, ja ponovo nađem posao i mi smo se tako upotpunjavali i dopunjavali smo se. I dopunjavali smo se sa sopstvenim financijama. Kada ja nisam imala, on je radio pa je on imao. Kada on nije imao, ja sam radila pa je on imao. Tako da, ljudi, novac ne odražava neku vezu. Novac ne sme da odražava neku vezu. Novac ne sme da bude nešto što će vas povezivati sa nekom osobom. Vama može da se svidi neko ko ima puno novca, ali ako vas neko odbija zato što vi nemate i zato što vi niste u situaciji da priuštite sebi neke stvari koje ima taj neko vas nije ni vredan. I nemojte se truditi uopšte da jurite za takvim ljudima koji najveću vrednost vide u novcu i koji najveću vrednost vide kroz novac. Ja znam mnogo ljudi koji su povezani sa onima koji su počeli veze samo zato što je neko na njihovom finansijskom nivou i koji je sa njima u finansijskoj ravni. Ali znate li koliko takvih veza propada? Ne mora da znači, može da se desi da, što kaže, oboje budu ambiciozni ljudi i da se privuku sa tim svojim ambicijama, da se privuku sa tim svojim uspesima i da na neki način napreduju bez obzira koliko novca imaju i ako ga imaju previše. Ali ako je vama uslov da počnete neku vezu, da imate mnogo novca, znajte da to nije za vas. I nemojte se truditi da nekome udovoljite samo sa novcem i nemojte se truditi da udovoljite nečim potrebama samo da bi bili sa nekim. Nemojte se truditi da se menjate previše da bi bili sa nekim. Život u dvoje podrazumeva određene promene i podrazumeva određeni prag tolerancije i prag razumevanja, ali ne podrazumeva žrtvu. I to treba da vam bude jasno.
Žrtvu ne podrazumeva prava, iskrena i čista ljubav. Niko ne treba da se žrtvuje i niko ne treba da pati pored nekog drugog. I niko ne treba da se kupuje. I niko ne treba da se prilagođava i da savija leđa samo da bi ga neko primetio. Budite to što jeste. I na kraju ćete i privući osobu u svoj život kakvu zaslužujete i kakva zaslužuje vas. Naći ćete osobu koja je totalno slična vama i sa kojom ćete imati dovoljno sličnosti i prema kojoj ćete imati dovoljno razumevanja i sa kojom ćete imati zajedničke planove i sa kojom ćete zajedno ostvariti velika bogatstva i sa kojom ćete zajedno postići velike ciljeve i sa kojom ćete napraviti velike korake u životu koji će vas učiniti još boljim ljudima. Ako od vas neko napravi mrzovoljnu osobu i ako dozvolite da vi posle toga imate komplekse i da mislite da vi, ako ste muško, morate da imate mnogo novca ili ako ste žensko, da morate da imate mnogo novca da bi bili sa nekim ko ima mnogo novca, to je po meni iskreno pogrešno mišljenje. Ja sam vam živi primer da postoje i muškarci i devojke koji ne gledaju u novčanik i koji više gledaju ono što je iznutra nego ono što je u novčaniku. Tako da znajte da nisu svi isti, da nisu svi muškarci isti i da nisu sve devojke iste i da ima dobrih ljudi na ovom svetu, ali da ne trebate grebati i tražiti kao manijaci da bi se to nešto desilo i da bi se ostvarila ta neka vaša ljubav. Kada bude bilo vreme, to će se i ostvariti. Nikada nije kasno i nemojte da gledate u vaše godine ako imate, znam mnoge devojke koje sa 28 godina misle da su previše matore jer se nisu udale. Prosto to je po meni glupost da se opterećujete takvim stvarima i baš vas briga šta će reći vaša okolina i baš vas briga da li ste se oženili ili niste i baš vas briga da li imate decu ili nemate. Za sve danas ima rešenja, samo morate da se otvorite da to rešenje dođe do vas i da shvatite da nije baš sve onako kako izgleda. Ono što vam se dešavalo do sada je prosto samo bila vaša vera. Čista vera je privlačila takve ljude u vaš život. I uglavnom, oni koji kažu, a sve su devojke sponzoruše, ili svi muškarci idu sa sponzorušama, uglavnom ti ljudi takvu realnost i proživljavaju i takve devojke privlače u svoj život. Devojke koje samo gledaju novčanik, zbog tog verovanja takve devojke i privlače u svoj život. Tako da, nadam se da sam vam pomogla sa ovim videom i nadam se da će vam biti malo jasnije da prosto ukoliko ste imali jedno razočarenje ili dva razočarenja ili tri slične osobe u svom životu, to ne znači da su sve osobe iste, to znači samo da vi verujete očigledno da ne postoji ništa bolje od tih ljudi. I nemojte trčati i juriti za nekim i nemojte tražiti da vaša sreća zavisi i da neko drži vašu sreću u šaci i da vaša sreća zavisi od toga kako se neko ophodi prema vama ili da li imate vezu ili da li ste u vezi ili niste u vezi, da li ste u braku ili niste u braku. Kada vi budete potpuno srećni sami sa sobom i kada shvatite da vi vredite mnogo više nego da imate prosto mnogo više vrednosti nego koju vam daje neka druga osoba, tek onda ćete i dovesti u svoj život pravu ljubav koja će isto tako vidjeti veliku vrednost u vama kao i vi u njemu ili u njoj. Eto, nadam se da vam je pomogao ovaj video. Vidimo se sa nekim narednim. Idite na subscribe, komentarišite, lajkujte i to je to. Vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!